Tebi. Dobro jutro, kruno našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dragi Milomire. Dobro jutro, Tijana, draga. U Novom Sadu za sve Novosađane, sve gledaoce naše srećne televizije. Evo, ja se nalazim na ulicama grada Beograda. Ovde kiša rominja, kako bi se pesnički reklo, a kako bi se reklo još pesničkije, da tako kažem, u našim krajevima. Kupusari kiša, ovo je za nešto dobra kiša, za nešto ne, za neke useve da, uglavnom za sve useve dobra, a kažu posebno za kupus. Što se tiče protekle noći i proteklog dana u Beogradu, uhapšen je vozač koji je oborio dve devojčice, BT, on je 59. godište, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanja saobraćaja. Dobro jutro, dobro jutro. I nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. To je što se tiče toga. Juče je goreo stan na Dorćolu, međutim, naravno to je dobro, ugašen je u kratkom roku i bez povređenih je ostalo. Znači stan je bio na 11. spratu. Nije bilo poznato, ali u jednom trenutku da li je nekoga bilo, a onda je utvrđeno da nikog nije bilo u stanu. Onda, šta smo hteli još reći, bilo je nekoliko sudara u toku dana, zbog čega je bilo i zastoja u gradu. Onda, kod Belog potoka, voz je udario kamion i pričinjena je na svu sreću samo materijalna šteta na prelazu pružnom kod Belog potoka. Zatim, nije možda ni loše napisan naslov, nekada su naslovi pretenciozni, ali sada užas na Bežanijskoj kosi. Devojčica od 8 godina otrovala se alkoholom. Ona je sama kući pronađena u besvesnom stanju i odvedena je na ispiranje, kako bi se popularno reklo. Dakle, devojčica je sama bila kući i sama pila, verovali ili ne, ne znam kada bi trebali već da stavimo prst na čelo. Ajde, kada negde, bolje da ne komentarišimo ništa. To bi bilo to što se tiče ovog uključenja i protekle noći. Samo da kažemo da je trenutno gazela prohodna. Dobro jutro i želimo svim, evo, čujete, vozačima gradskog saobraćajnog prevoza. Dakle, uvek moramo podsjetiti, oni su na poslu, dakle, ceo dan su u automobilima, a mi samo idemo uglavnom od mesta do mesta, tako da budimo tolerantni. Kruna Milomire.